Ne, veliki broj, znači broj potrebno. Posle toga, znači po završetku ovih aktivnosti radimo, nalaziti i dalje misao u tom poslu. To je već toliko pričano o tim grupama, da ja sad ne moram da se ponavljam i tom cijelo vreme. Ali u svakom slučaju pokazat ćemo ovdje kroz slajdove onaj samo final, znači aktivnosti će ovo, to je lepo, kako ja sam slikao, neki smo izašli, neki smo se družili, nešto smo pomislili.